Da pitam vas, vi ste držac. Ja još smo zajedno me odrasli s tom generaciji. Da li je moguće da on godinama živi ovako, da ljudi prolaze ovde i da ga niko nije i upomenuo i pitao i teo da mu pomogne? Šta da kažem, ako je tu vam? Kakva ima razlika između njega i Magare? Nema razlika. Ne prebijene, ne dokaze, ne sluša. Ima svoju viziju života, pravac i ajde. Ljudi lepo pričaju, da ti očiste, da nam bude park prosto. Nema prvo ti be, ja se slažem, neka dođe. Trebam, koji će ti je ovo ono? Ama da vidiš šta je unutra. Pa do plafoni znam. Ma da vidiš šta je unutra. Do plafona. To nema nigde. To nema šlepe da stane. Znači, to nema nigde. On jeste debelo crevo i to što se žali, ali ovako će gore vlaga, prljavo, mokro, nečisto, pereš li ruke? Svaki dan, jer imam i čarli jedno, drugo, ja bez to ne... Ja si rekao plan, da te okupamo, da te preobučamo, da vidimo da li mogu da te prime tamo, da te pregledaju, da vide kako se zdravstveno osjećaš, za to vreme da okrećemo ovo i da se vratiš ovde, ili da te prime negde da živiš. Ne, u dom nemoj me šaljete, neću ja uopšte u dom, ja sam bio u domu, ja sam bijen u dom i nikad više. To je bilo drugo vreme. Ako, ali nema... Je li imao on ovde rođak? Čuš, kako ti kažem, sestra i brata... Ima rođenu sestru, ima rođenoga brata, barom be, bile konobar po kafane tebe. Ovo mu je staratelj, ali ja na Branka prije neki kultivator. Kaj je, Dragane, ne sluša Magare. Ne sluša me, kaže, jadi goruće. Nema ništa to, nema... On se zacepen za brazan, miške ga be. A gde jedeš? Gde sedneš da jedeš? Sedim napolje, te ti fotelja, sedem kao čovek, a ne, idem da... Ne, ne, ti, znamo se ti ja mnogo. Ovde, izvini, čovek ne može da živi. Ovde, da te ne uvredim, da te ne uvredim, ko ovde može da živi? Ja mogu, jer mene ne smeta. Uopće mi ništa ne smeta, jer to je moja rad, to je moja mogućnost bila. Dok sam stvarao, znači, imao sam i ovca i koze i trčao sam za njih i za decu sam sve i školovo i ženio. Sad su se svi okrenuli protiv mene. Vlasto, imaš samo 63 godine. Tek možeš da živiš, nećemo da se ubeđujemo. Su pokušavali oni da mu pomognu? Ne. Jesu, Benad, svaki mogući način, ali on je on. Ne popusta, ima svoje prava svi. Ja živim za sebe, ja ne živim za drugi. Jer nema više, nema ni ćerke, nema ni sino, neće niko da me nadre. Kako neće? Čovek kaže da su hteli. Ne, nema, to samo možda lažu. Menja iskazi iz časa u čas. Nema ništa to, brale. Ja ti kažem... Pa on je, čuo sam, sestri davao nešto da mu kuva, da mu sprema. Jeste, svi su uradili, ali... Imao nekih 18.000. Sestra mu uzimala pare, jer dole ga čeku, vaćare uzimaju parete. Ona mu uzimala pare za uzvrat, što kuvano, što suko, mesto to hranila ga. On počekao da stenje, malko mu davu dva obroka. Ona se rasrdi, naljuti se tramu. Zeta se meša, tako nekako. A šta oni su spremali tamo pa mu donosili dva obroka? Evo je na toga, bušmo da živi. A gde živi? Korito. Ono korito be, gde je na ulaz odmah gole. Na raskrtnicu odmah tu vodi, ima džipi crn. Levo. A sin? Sinovi ne dolaze, moje u psihijatrije. Ima nešto po hraniteljske porodice, nešto. Čerke, unuci, čerka, sestra je ova, čerke imali? Čerka jedna je u Izvoru, jedna je u Tigrovo naselju, ali ona batalila supruga jer... Dobro, to je njena stvar, o njoj nećemo pričamo. Tako. Možete vi da utičete na njega da ovo što smo zamislili da uradimo? Nema problemi, ali ostvarujem. Čuo si šta sam predložio? Ama lepo pametno da rešem, to je to. Znači, dolaziš očistiti, mala da bude kao park, jebo te Bog. Ali s tim da baće navleće krant. Ne. Navikali je. Ma nema više da dolazi, da skuplje iz kontejnera. Obezbedit ćemo tu narodnu kuhinju da mu donose, neka jede tu. Ali on tako neće da živi, očigledno. On hoće da... Ovi iz komunalca će da te prijave, jer ti praviš lom tamo po kontejneru. Ne. Ne, ja ću da ti kažem istinu. Ja uzimam lep,
uzimam čarape ili pantalone koje može da se preobleće. Pa pogledaj šta ovo su... Mani, to je propalo, to nema ništa. Znači, vi dolazite, to skupljate i mene ne zanima. Nema ja dobro. Tražim ono što mogu da iskoristim, znači, tražim pantalone, gate jedno drugo, ja patim od debelo treo i bišiku. A ne, mene ne zanima pa tamo ni bolnica, ni to bolnica. U bolnicu da te leče. Ne treba mi ništa, nikakva bolnica, ni to bolnica. Ja sam bio... Ma ne to bolnica, bre, ti si normalan čovjek. Ja sam bio i u donju i u gornju i batili su mi se tu da prostiš. Ništa. Ja samo mogu da živim za sebe. Prijatelju, šta da radimo? Nema dokaze, ko ću prema. Ništa, neka brat dojde tu, a nema ekipa da se počisti. Nema ko da, samo tova. Neki možeš, budeš potravljeni. Ali si sobe ti disprazni, da vaše. Nema za kvo mi isprazne sobe, to je moje stvar. A zna što ima tamo? Znam. Ne do ti ja Bog, minut jedan da budeš unutra. Do plafon je plno. Božja kazna je minut jedan da budeš unutra, on tu spava. Pa ako ja, kvo mi fali? Ni se gušimo, nešto je, to je moje, nije tuđe. Znači, ja putinjati... Jesi izvedu krokodili? Ja, izvedu muda. Kako ti baš ime? Dragan. Dragan, hvala. To je Dragan. Ajde, spremaj se da te vratimo u život. Ja sam u život, ja drugi život nemam nešto. Imaš. Nemam. Imaš. Drugi život nemam. Imaš. Jer kad te napuste voljeni, šta hoćeš gore? Očuo sam 3 sina, 2 čerke, niko neće ni da nadre. A svaki dan se ih vodio od vrtića do srednje škole. I sad, šta da radim? Samo dudne nas obesne. A od kad je on počeo ovako? Od kako su počeli da hodaju. Ne, ovo ovako da skuplja, da ide po kontejneru. To ti kažem, od kako sam počeo da ih vodim u školu. Podam. Ja drugu posao nisam imao, da donesem hleba i na kerove, da donesem i na koze, ja sam imao i koze i ovce, ja sam 40. Ma šta si imao ne priče? Uše njega. Uše ljudi da ti pomogli, to je... Evo lepo ti je rekao Dragan, došli smo da vidimo da li možemo ti pomognemo. U svako doba možete... Ajde, zdravo. Zdravo.